Druženje na televiziji nekako zvuči neobično, mogu tako da kažem, ali je kod nas u emisiji Dijaspora TV Vodi život sa Vesnom zaista tako. Mi se ovde družimo, pre svega naravno upoznajemo, družimo, razmenjujemo iskustva, kontakte, pravimo dogovore za neke buduće projekte i znači sa sigurnošću vam tvrdim da vas očekuje i danas jedno zanimljivo i lepo druženje u našoj emisiji. www.dijaspora.tv je naš portal gde nas možete kontaktirati ukoliko želite da nam nešto saopštite ili da nam predložite šta bismo to mogli da prikažemo u emisiji. Bolji život je usko povezan i sa zdravijim načinom života i zdravljem, a to svakako ima veze sa prijateljem naše emisije, Cepter kompanijom. Ono što je novo i što smo već napominjali u prethodnim emisijama je da je Cepter kompanija otvorila svoj izložbeni i prodajni salon u Lugner Cityu. Tamo možete i uživo pogledati sve ove sjajne Cepter aparate, a možete ih probati, a novo je to što ih možete iznajmiti. Znači, od ovako jednog aparata, bioptrom lampe ili posuđa, cilj je da što više ljudi proba ova Cepterova rešenja koja svakako već godinama, evo 37 godina unazad, doprinose zdravijem i dužem životu.